Anonimna anketa među učenicima novosadskih škola biće sprovedena online i odnosit će se, osim na pitanje u vezi sa vršnjačkim nasiljem, i na pitanja koje se tiču svih vrsta devijantnog ponašanja među mladima, kaže član koordinacionog tela Biljana Kikić-Grujić. Učenik će da pristupa anketi sa svog telefona ili tablet računara. Anketa, ono što je nama jako bitno, jeste da merimo u kojoj meri je u našim školama zastupljeno i nasilje, ali i pored nasilja i devijantno ponašanje, tačnije droga, alkoholizam, cigarete i kocka. Jedna sveobuhvatna anketa koja je anonimna i gde ćemo mi nakon obrade te ankete moći da sprovodimo preventivne akcije i aktivnosti za svaku školu posebno. To smo negde uočili tokom ovih godina da probleme koje ima jedna škola ne znači po defaultu da imaju i sve ostale. Svaka teritorija grada je posebna i svaka škola je specifična za sebe. Prema podacima koji se obrađuju kvartalno, nasilje u novosadskim školama u periodu od marta do juna za 17% je smanjeno u odnosu na isti period prošle godine. Kako kaže Biljana Kikić-Grujić, ovde se misli na treći stepen nasilništva koji je zapravo i najteži, ali se i tekako mora obratiti pažnje na prvi stepen jer njega treba prevenirati kako se ne bi to razvilo u teže oblike nasilnog ponašanja. Nasilje se razvrstava u tri kategorije, znači prvi, drugi i treći nivo u odnosu na vrstu i stepene nasilja. Kad kažemo smanjenje, govorimo o smanjenju nasilja na trećem nivou, ali istovremeno imamo povećan broj prijavljenih slučajeva nasilja na prvom nivou. To znači taj neki početni osnovni oblik nasilja, gde je jako bitno da se to prepozna i odmah reaguje da ne bismo došli do trećeg nivoa kad su već i mnogo ozbiljnije posledice, ali i samo postupanje škole u konkretnom slučaju. Na današnjoj sednici dogovoreno je i da će članovi koordinacionog tela u cilju sprečavanja nasilja organizovati posete školama, da bi se na licu mesta upoznali sa bezbednosnim problemima i izazovima. Kako bi se podigla svest o zdravijoj životnoj okolini kod mladih, koordinaciono telo će realizovati ekološki projekat koji je deo akcionog plana za sprečavanje nasilja u školama.